Gospodine predsedavajući, samo radi toga što izuzetno cenim ovo visoko zdanje, nisam hteo da nastavljam replike sa gospođom ministrom, jer sam znao da treba da govorim po amandmanu. I ja kada sam pričao o zakonu, ja sam pričao dosta priče o Evropskoj uniji. Šta ćemo mi kada taj zakon usklađujemo sa Evropskom unijom, a danas u prestoni grad Republike Srbije dođe poslanik Bundestaga Petar Bajer imenom i prezimenom i reče doslovce: Srbi treba da znaju poruku Angele Merkel, nema Evropske unije bez priznanja suverene države Republike Kosovo. I šta ćemo sad? Hoćemo li prodati Kosovo zbog Evropske unije, ili sam ja neprijatelj Srbije koji kažem da Evropska unija treba da se raspadne i da mi treba da radimo ove stvari radi nas, a ne radi Evropske unije? Ja o tome pričam 2 godine, ali nema ko da čuje. Evo, čovjek je danas rekao, izađite, rekao na televiziji, jasno, glasno, poruku Angele Merkel, naše velike prijateljice, koja nas mnogo voli, podržava. I šta ćemo sad? Evo, ja čekam da mi odgovorite šta ćemo sad. Ili gospodin Peter Bajer govori neistinu, ili možda gospođa Angela Merkel govori neistinu, ili sam ja neprijatelj države koji kaže manimo se Evropske unije u use i u svoje kljuse. Ajmo da gledamo ono što je dobro za Republiku Srbiju, što je dobro za nas. No, i dalje čekam da mi se gospođa ministar izjasni da li ona se ograđuje ili podržava da je opozicija oligofrena, dakle mentalno retardirana, duševna, zaostala ili slaboumna. To priznanje ću pitati, gospođo ministar, svaki put kada budete ovde dok ne dobijem odgovor. Hvala, doktore Vesoviću. Znam da je teško ponekad stati mimo odluke svoje stranke. Hvala, doktore Vesoviću.